Naravno, kako se ti se učinila za kako te pripremi? Da li ste zadovoljni za sliju? Pa evo, od 2014. od kada smo prvi put došli ovde, evo do dana današnjeg, grad nam pruža izuzetno dobre uslove za rad, Kopaonik kao planina, takođe zbog vazduha i zbog svega ostalog, tako da smo mi stvarno srećni što smo ovde i što imamo priliku da te neke bazične pripreme krenemo sa Kopaonika. Konkurencija je nikad jača, a na kraju mesto ima samo za 12 puta. Pa uvek je bilo tako. Bez obzira i na neke otkaze ranijih godina, ovo kupljanje i ova, tako da kažem, sezona biće izuzetno teška. Zdrava je konkurencija, momci su spremni i ornijeri. Spremni za nadmetanje, tako da to je najbitnije. Atmosfera je dobra, zdrava konkurencija, mislim da svima to prije i da je to recept za uspeh. Uskoro se očekuje prva prijateljska utakmica, a 10. augusta igrate protiv Litvanije u Arenu. Da li očekujete puno dvorane? Pa ja mislim da bi trebalo da, mislim, ja očekujem iskreno, ako mene lično pitaš, da Arena bude puna. Ne samo što su Litvanci kao naši protivnici tada, nego mislim da je to i zbog ovih dresova što ćemo nositi, što se ponovo vraćaju plavi dresovi, mislim da je jedna dobra provera i da se predstavimo i našoj publici. Mislim da će to biti poslednji meč u Srbiji pred našom publikom, tako da očekujem i puno dvorane i dobro tu sferu. Kako vam se čini grupa svetskog prvenstva? Pa, to sam pričao više puta, grupa kao grupa možda svima deluje lako, mislim laka generalno. Svaki protivnik je za respekt i što se mene tiče, prvo se spremimo za ovu utakmicu koja ide u nedelju protiv Borca i da se predstavimo i čačanskoj publici. Ja mislim da jedno više od 30 godina reprezentacija nije gostovala tamo, pa sve ostalo i da kroz ove pripremne utakmice na ovim turnirima budemo spremni za to prvo kolo. Navijači su već euforiju, svi očekuju utakmicu finalno sa Amerikom, ali da li bi bio neuspeh da se nosi medalju Kini? Ja mislim da bi bio veliki neuspeh da se osvoji medalja, da se ne osvoji medalja. Ali opet, nekako iz mog ugla, pričao sam i 2014. pričam i sada, nisam tip koji želi da odmah priča o nekom polufinalu i finalu. Za mene je prva utakmica najbitnija i za to se spremamo. Korak po korak, to je ono što je recept za dobar uspeh. I za kraj pitanja, Guzorić je juče potpisao za Memphis, to je 6 igrač koji će ove sezone igrati Pa to je sigurno, mislim, očekujem, znam koje pitanje ćeš da mi postaviš, pa ste prekinuo, značajna i jako dobra stvar za našu košarku i za reprezentaciju. Imao dobru sezonu, često mu po ko zna koji put, pošto znamo i od ranije da je to već gotov posao bio, samo su formalnosti ostale da se reše. Često mu ovim putem još jednom i nadam se da će se priključiti reprezentaciji i biti spreman za naredni trening. Bilo dosta spekulacija oko Crvene zvezde, pa sam to stvarno izdešao? Pa, pričao sam već, da se ne ponavljam više, imao sam taj jedan razgovor sa Čovom. Popričali smo nevezano za uslove i za moj povratak, generalno koji su moji planovi u tom trenutku. Ništa konkretno nije bilo ni od strane drugih klubova, ni od strane Zvezde i na tome ostalo. Tako da, kasnije su bile još neke, mimo Zvezde, ostali klubovi su se javljali, ali Himke je bio najbrži i najzainteresovaniji za moje usluge, tako da smo u 2-3 dana sve rešili. Šta očekujete u sledeću sezonu? Pa očekujem da uzmemo neki trofej, to je ono što Himki fali zadnjih par godina i nadam se da evo čitam i pratim da je ekipa stvarno dobro skockana i očekujem da ćemo ove godine napraviti jedan iskorak dalje u odnosu na prethodne godine. Nastavite dalje da pratite i da čitate Buta Sport.